Ovo je naše jutro. U studiju bio pre toga smo imali, pre ovog uključenja imali smo razgovor sa Aleksandrom Stojanovićem iz Severne Mitrovice. Sada uživo u našem studiju gost Živojin Ćirković, predsedavajući savjetodavnog veća za zajednice pri kabinetu kosovskog predsjednika. Gospodine Ćirkoviću, dobro nam došli u studiju. Hvala na pozivu, bolje vas našao, jedva sam vas našao, da kažem, stavite neke tablete da se zna gde je Goraždevac, inače evo čovjek može da pogreši kad ima magle. Pa, eto, neka ovo bude apel za opštinske strukture da stave putokaze. Šta radi savjetodavno veće, čime se bavite ovih dana? Vi ste na početku novog mandata krenuli septembra prošle godine, dakle već ste nekoliko meseci na toj poziciji. Čime se savjetodavno veće bavi u ovom periodu? Evo ako, znači dobar dan svim gledaocima i slušaocima koji prate Radio Goraždevac, koji prate vas, ja vas stalno pratim i čujete se i u Pirotu, čujete se i u Zaječaru, tako da i vidite se tako i evo prenosim čestitke za dobru emisiju ili naše jutro koje je odlično krenulo. Savjetodavno veće, pre svega da kažemo šta je. To je skup svih predstavnika nevećinskih zajednica na jednom mestu. Otprilike se tamo nalaze 9 zajednica, osim većinske koja je albanska. Svako po ustavu ima određeni broj članova tamo. Srpska zajednica ima 5 svoja predstavnika. Ova godina je bila izborna, što znači da je mandat članova veća u trajanju od 2 godine. Gde može i još jedan put da se ponovi, to je znači 2+2 ako budu izabrani ili ako zadovolja svoje kriterijume. I tako da su bili raspisani izbori, imali su pravo da se kandiduju obični građani, imali su pravo da se kandiduju narodni poslanici i imao je pravo da se kandiduje civilni sektor. U ovoj situaciji najveće interesovanje je izazvalo kod civilnog sektora i uglavnom, znači, od 100% članova veća su predstavnici civilnog sektora. To je 23 izabranih. I imamo 4 postavljena, to su jedan od strane predsednika Republike i 3 od strane institucija, to je ukupno 27 člana, to je savjetodavno veće. Kako ono može da doprinese boljem položaju zajednice? Sami mandat je promocija prava interesa zajednica. Šta je ono na čemu radite? Da, znači 10. godina već postoji, prošlo je dosta ljudi tu. Njegova uloga je savjetodavnog tipa, što znači da mi nemamo velika ovlašćenja da bi mi mogli da uradimo posao koji rade narodni poslanici. Ali gledano iz ugla civilnog sektora, iz malog građanskog društva i preneti te informacije ili tu vrstu problema je u stvari da se olakša rad našim poslanicima i onima koji rade u Skupštini. Mi smo u prošloj godini, krajem godine, usvojili plan i program rada za 2019. godinu. Evo, za sve narodne poslanike redovno će dobiti izveštaj iz 2018. godine da bi narodni predstavnici, kojih u Skupštinima znamo 120, bili upoznati šta je to što veće radi. A mi smo stavili sebi zadatak da se vratimo upravo u zakonski okvir, ono što nam je mandat. Dakle, da monitorišete zakone. Tako je, da upravo uspostavimo najužu ili usku saradnju sa ministarstvima, sa institucijama i da sa njima probamo da ostvarimo ona prava, to jest utičemo da se ostvare ona prava koje je zakon već dao, koje Ustav već garantuje. Eto, to je naš posao i mi ćemo se potruditi da u ovom mandatu, znači sva prethodna veća su radila na svoj način. U ovoj situaciji ja sam ispred Srpske zajednice tu i izabran za predsedavajućeg veća. Hvala kolegama koji su me podržali na tu temu. Vi ste već bili u ovoj funkciji. Znate koliko je teško raditi kada nemate veliko ovlašćenja, ali glas naroda kada se prenese i kada se javno kaže ima veliku držinu, bez obzira što nije zakonodavna. Tako je, malo pre sam i prethodnog sagovornika pitao o ulozi civilnog društva. Veće je svakako sačinjeno od predstavnika civilnog društva, ali koliko na vaš rad utiču ove političke prilike o kojima smo
malo pre razgovarali. Dakle, imamo carinske takse od 100%, imamo nezadovoljstvo jednog dela društva, imamo sa druge strane vlast. Gde je u svemu tome vaša uloga i koliko to utiče na vas? Da, upravo tako, politika je sastavni deo veća, ne samo veća, nego i čitavog društva i svakog domaćinstva, pogotovo ovde na Kosovu, pogotovo ovde u Peći ili u Osojanu, pogotovo gde su isturena mesta gde je ostao srpski živalj u manjini, ne samo srpski, nego i crnogorski i druge zajednice koje su ostale u manjini, a znamo da je grad Peć bio velika naselbina gde su živjeli Crnogorci, gde je živjelo puno Srba i drugih zajednica, sada ta struktura se promenila i to nije tako. Trenutna politika, nažalost, utiče na sve nas. Mi smo trebali da imamo redovan sastanak sa gospodinom predsednikom, koga imamo dva puta godišnje, i upravo zbog ove aktualne političke situacije koja se sada dešava i ova velika borba koja se vodi, ne mogu da kažem, na Kosovu i u Srbiji, nego je ispada u celom svetu, vezano za ove takse, vezano za ove probleme koje trpi srpski narod, trpi srpski narod. Trpe sve zajednice na Kosovu. To moramo da kažemo. Znači, ja sam pričao upravo o tome pre neki dan. Postoji polemike oko toga da li ima proizvoda, srpskih proizvoda u marketima? Ne bi ja o tome. Ja bi malo to drugačije rekao. Znači, srpski živalj, albanski živalj, turski, bilo koje predstavnici zajednica koje žive na Kosovu su svojim radom ulagali u zdravstveni sistem Srbije. Do juče je ovo bila Srbija. Je li tako? E, sada je neka rezolucija 1244, po njome se sada funkcioniše, to je nešto drugačije. Međutim, i dalje funkcioniše zdravstveni sistem Srbije na Kosovu. I tu se leče neki ljudi. Ne možemo da kažemo da se tu leče samo srpski narod. Tu se leče i Romi, i Egipćani, i Turci, i Bošnjaci. Ovde mislite na problem lekova? Mislim na problem zdravstvene usluge. Ova taksa je sprečila da narod koji ima pravo da ima besplatnu zdravstvenu uslugu, u koju je finansirao ceo svoj radni vek, sada to pravo ne može da iskoristi. Naravno, tu je i obrazovanje, naravno, tu su i udžbenici, naravno, tu je i trgovina. U trgovini trpe štetu svi. Zar pre, osim trgovine, ti problemi nisu postojali u zdravstvu i u obrazovanju i pre, dakle, uvođenje ovih taksi? Evidentno je da postoje ti trgovinski problemi. Znači, pre svega i veće će sutra na sednici da se založi i da savet ili preporuku da se te takse ukinu. Te takse nanose štetu i srpskom i albanskom narodu. Ili i albanskom i srpskom. Kako god da ga okrenemo, štetu trpi narod. Ovo je igra političara i vidimo da oni igraju ping-pong loptice koji ima jaču trenutnu političku scenu što u Evropi, što u svetu i onda nanose štetu svom narodu. Pritisak iz cele Evrope, pritisak iz Amerike, pritisak velikih lidera svetske zajednice da se taksi ukinu, pritisak iz Srbije da se taksi ukinu, ali ja to hoću da kažem, ajde da ne kažemo to uvek grubo, po tom i tom... Dajte da narod ne trpi. To je ustav za briselski dijalog. Dajte da narod ne trpi, dajte da se krene u razgovore, pregovore, dogovore, da jednom imamo malo smirenu političku situaciju i da ovaj narod počne da živi. Mi ne živimo 300 godine. Mi ćemo živjeti još jedno 20 godina, ali nema da to bude stres od svega što nas očekuje. Tako je. Kakva je vaša saradnja sa predstavnicima, u ovom slučaju srpske zajednice u parlamentu, vladi, ministarstvima, ali i ostalih zajednica, naravno, koji su vaše kolege tamo uveći? Znači, je ovako, mi kao predstavnici srpske zajednice smo u ovom mandatu iskoristili priliku da budemo i polno ravnopravni i geografski rasprostranjeni, tako da pokrivamo celu teritoriju Kosova. To nam je bio cilj, to je u stvari mandat veća, da sa svih strana Kosova mogu da dođu tu informaciju. Znači, ono što je bila mana, mogu da kažem, u prethodnim mandatima, mi smo to sada ubacili zvanično u plan i program rada, tako da ćemo već skoro u februaru mesecu imati poziv za okrugli sto sa političkim predstavnicima ne samo srpske zajednice, nego i ostalih političkih klubova koji funkcionišu u Skupštini Kosova. Zašto? Znači, mi želimo da damo do znanja da postoji neko drugačije viđenje stvari. Nije viđenje stvari samo mesec dana dok traju izbori, neke političke odluke, to jest obećanja narodu da će se nešto promeniti ili desiti, dođu izbori i kraj cele priče.
građansko društvo postoji između dva izbora, postoji i naredne 4 godine. U stvari, građansko društvo treba da bude tu da pitate političare, čeka, šta vi to radite? Da li ste nama obećali jednu priču u predizbornoj kampanji? Da li ste se zalažili i dobili mandat naroda da predstavljate interese zajednice na jedan način, a sada imamo interese zajednice na drugačiji način? Evo to moram da kažem i da istaknem jednu par stvari. Ja se zalažem da mora da dođe do dijaloga. Interes i Srba i Albanaca je da narod mora da razgovara. Predstavnici naroda su političari. Evo, za 2019. godinu imamo zakonodavni program koji je dat, šta će da se radi i iz kojih ministarstva. Šta je ključno u tom zakonu? Da. Ima puno stvari, u stvari sve je ključno za nas koji živimo na Kosovu. U tome je poenta. Za celokupan narod i za sve zajednice, sve ovo ovde što se nalazi je interes svih nas. Znači, ako smo rekli mi kao Srbi učestvujemo na lokalne izbore na Kosovu, ako mi kao Srbi učestvujemo na parlamentarne izbore u Kosovu, pa mi treba da učestvujemo i u radu i izradi ovih zakonskih akta. Da li mislite da će sutra kada Srbi reše ponovo da budu aktivni, recimo, u političkom životu, da sada sve ovo ne važi što je radila Skupština Kosova i da se poništi u prethodne 5 godina? Pa naravno da neće. Postoji jedan zakon o kome se pričalo ovih dana, a vezan je, dakle, za krivični postupak i mogućnost da se sudi u odsustvu lica. Kako vi gledate na sve to? Znači, to je nešto najgore što je moglo da se desi upravo upareno protiv srpskog naroda. Sada imamo mogućnost da neko bude optužen, kao što smo imali primere na licu mesta, da neko bude uz 2-3 svedoka, bude optužen za dela koje nije učinio. Kosovsko društvo, vidimo da se stvara po ugledu na evropske države i ovako, lako se napišu zakon i lako se sve to srede, dovede u red. Međutim, mora da dovedemo jednu situaciju, drugačiji u red, da parlamentarni život kaže nešto drugo, poštovanje pravila, zakona i propisa. Ne možete nekog običnog građanina optužiti za nešto. Znači, ovo je cilj koji je usmeren, pa i ove takse, sve to ima veze i sa specijalnim sudom. Znači, ovo su spinovi političara koji su se toliko izveštili za ovih 20 godina da spinovi kako njima odgovara zarad opstanka na političkoj sceni. Tako mi iz civilnog sektora volimo da kažemo da smo uvek mi na njihovom terenu i u njihovom dvorištu, a nikako da ih vratimo nazad da rade za interes naroda. Oni rade samo za interes politike kako će opstati i trajati i narednih 15-20 godina. Pa ljudi moji, znači, mi treba da stvorimo sistem u kome će sudstvo da bude nezavisno, u kome će organi da rade posao, u kome će političari biti smenjiva kategorija, bez obzira da li je to Kosovo, bez obzira da li je to Srbija. Evo imamo protest u Srbiji, evo imamo krvave Kosovo, imamo sve ovo što se desilo, imamo pretnje. Najvratnije se to dešava. Imamo najavu prvog protesta na Kosovo u Kosovoj Mitrovici. Znači, ali, ja sam demokrata. Ja sam od 1996. član Demokratske stranke, bio i ostao u duši i bit ću dok sam živ, jer sam video da je to izlaz u demokratiji i stvaranju jednog novog sistema. Međutim, ja nikad neću da kažem da je sada kriv gospodin Vučić koji je predsednik države Srbije, ili SNS, pa i ovi drugi nisu bili bolji. To mora da priznamo. Ajmo da kažemo šta? Ajmo da kažemo da su svi ovi aktivni političari u opoziciji potekli iz Demokratske stranke. Jedini koji je bio, koji ih je okupio i držio na okupu je pokojni Đinđić. Da li je svakako postupak vlasti izveo veliki broj ljudi na ulice? Naravno da. Ovog trenutka se malo drugačije ovi protesti dešavaju. Nije protest radi opozicionih stranaka, nije protest radi jačanja neke druge opcije. Vi pričate uglavnom sa ljudima. Šta je najveće nezadovoljstvo kod običnog sveta? Najveće nezadovoljstvo kod običnog sveta je neizvesnost, nemogućnost zapošljavanja i nemogućnost odlučivanja. Ako kažemo neizvesnost, ja ne znam gde sam, ne znam gde živim, ne znam koji mi je status, sve druge zajednice se jesu integrisali u kosovsku priču. Mi Srbi gde živimo i gde se nalazimo. A ko je kriv za nemogućnost odlučivanja? Mislim da je to možda jedan od razloga ovih protesta. Najverovatnije je bunkera, je li tako? To se ranije zvao bunker. Kaže, mi stariji smo eto imali prilike da idemo, služili smo vojsku i ona, pa oni koji brane bunker, on je neosvojiv. Oni koji ga napadaju, on je osvojiv, je li tako? Znači, sad u ovoj situaciji imamo priču da su srpski političari predstavili srpskom narodu sasvim jednu drugačiju kombinaciju ovoga što se desilo. Od pobede 99. evo gde jesmo.
u stvari, od velike pobede Albanaca koji su napravili 1999. uz svetsku organizaciju, evo gde jesmo. I posle 20 godina ni jedni ni drugi nisu rešili svoj status. A šta imamo? Imamo tiku migracije. Ajmo sad da kažemo. Koga? Ne samo Srba. Pa mi ako nastavimo ovako i narednih 20 godina, ne treba ništa novo da se desi, Srba neće biti više ovde. Narod odlazi, traži bolji život, mladi ljudi traže zaposlenje, traže da završe školu, da imaju zdravstveni sistem, da imaju obrazovni sistem, da svoju decu upute u stvarnost. Međutim, ovde mi živimo u nekom virtualnom svetu, da se to tako kaže. Znači, svetu koji nije realan. Realan je jednog trenutka kada budemo znali da jeste. Moje privatno mišljenje je sasvim drugačije. Međutim, interes svih nas mora da priznamo da je interes da dođe do dogovora, da više ne bude niti pretnje, kamo li nečeg gore oko toga. Bilo je i pretnji, odborniku SDP-a Marku Jakšiću je prećeno zbog najave organizacije protesta u Severnoj Mitrovici. S druge strane, direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić je sinoć nakon sastanka sa političkim predstavnicima Srba sa Kosova pozvao ljude na jedinstvo. Kako vi vidite opet, sve? Evo, opet se vraćamo na istu. Znači, mi smo ljudi koji kažemo da mora da pamtimo istoriju našu i našu prostost. Znači, mi smo imali mitinge koje je gospodin Milošević ostvario na celoj teritoriji, ne samo Kosova, na celoj teritoriji Balkana. I gde smo sada? Razbila se bivša Jugoslavija, razbila se Srbija, Kosovo je pod 1244. Znači, i sada kada slušam gospodina Marka Đurića, ali tako i velike rodoljubive izjave i ovo što on kaže, ja bih ga zamolio da malo drugačije izjave, drugačiju retoriku. Gde je tu mogućnost običnog građanina da ispolji svoj stav? Je li to jedinstvo? Mogućnost običnog građanina da ispolji svoj stav je da građanin postane gospodin čovek i kad bude izišao na izbore da ostvari svoje pravo. Da institucije, pošto imamo privilegiju ovde da međunarodne institucije mogu da proprate izborni sistem koji se dešava bar na teritoriji Kosova, mi imamo i sagledanu želju naroda. Međutim, moramo da priznamo i zadnja dva izborna ciklusa koji su bila da su se neke izborne radnje desile na očigled i stranaca koji su posmatrali izbore zato što je najvratnije klima tela da se to tako desi. Nije to volja naroda. To što se desilo, ajmo da se beremo 2 i 2, koliko je 2 i 2, a da je onih ostalih 50 plus 1, ostalo je kući, nezadovoljan, u strahu od situacije, od ovoga. Svi pričaju i kažu, nekom se tam pretilo, neko je imao radnu obavezu, neko je imao pritisak da se pojavi, skaže, ja verujem da je tako i čuo sam ja dosta glasina o tom. Meni nikad niko nije pretio. I ja sam demokrat u duši, ja uvek izađem na izbore, ne sedim kući, hoću da kažem šta je, da odem da zaokružim ono što mislim. Kada bi se svi građani počeli da ponašaju odgovorno prema sebi, tako se menja sistem na političkim izborima. Tu se donose bitne uloge. Inače, to trenutni lični interes i ja ću izgubiti posao ako glasam ovako ili onako, onda to posle 10 godina platimo veliku cenu zbog toga. Dobro, ja bih ovde završio ovaj deo razgovora, svakako ćemo zajedno prelistati dnevnu štampu, verujem da ćemo imati i našeg stalnog kolegu u ovoj rubrici Vetona Mujaja. Novine danas pišu na naslovicima, dakle, donose priče o vanrednim izborima, Miroljubu Petroviću, objektu na Pančićevom vrhu, Draganu Đilasu, Saši Jankoviću. Dnevni list Alu ili tabloid, neću da komentarišem tu, uglavnom imamo estradne i tabloidne teme, Crni mag bi da veša Irineja. Kako vi vidite ovakve naslove u dnevnim novinama? Pošteno, ja se zalažem za... I pored ovog, evo samo kratko, dakle, tabloidi ovog tipa, kao što su i između ostalog Informer i ostali, barem nekoliko puta u mesecu donesu naslov tipa sutra počinje rat. Da, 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 pa tako i oni opstaju. Tako i opstaju, oni traže neke senzacije, traže nešto što će narodima stvoriti crne misli u glavi, međutim, ja sam porodičan čovek, oženjen, otac troje dece, i ja sam svoju porodicu i svoju decu usmerio u jednom pravcu. Naš sistem mora da radi na uništavanje ovakve stvari.
zakon mora da propiše. Znači, ovakav tabloid treba da košta bar jedno 150-200 eura. Pa ko želi da sluša ovakve mnogo pametne izjave, neka plati jedno 200 eura. Mislim da je to rešenje. Pretplata za ovaj reality koji gledamo na nekim kanalima i ovde na Kosovu, znači pretplata za tu televiziju mora da košta bar 500 evra. I to država može da reši. Ako je u interesu države, sada je izgleda malo drugačija situacija, u interesu države da mi što više gledamo nekih stvari tamo koji nisu u interesu moje porodice, moje zajednice, mog naroda, nego da gledamo šta rade neki ljudi koji su, u moje sam vreme govorilo, nakaradni ljudi. Ti ljudi ne zaslužuju da budu prikazani, kamoli da ih gledam porodično, da ih gledam sa snajkom, sa zetom, sa unučićima. Pa ja sam ozbiljan čovek, a verujem da smo svi mi ozbiljni ljudi, samo treba uraditi pravi potez kako da se neke stvari dovedu u red. Hoćeš da gledaš posebno kanal koji se zove ne znam kako tamo, kako se zovu te neke farme, ne znam kako se zovu te neke situacije, ali zovu se nekako najvratnije, za to mora da postoji državna taksa koja kaže da ima veliku cenu. E time možemo da eliminišemo, da vratimo naučne emisije, da vratimo, kažemo, radimo sistem informatike, Srbija treba da krene nekim drugačim putem. Da li je to reality? Nije. Neki drugi put mora da nađe. Blic se takođe bavi udarnom naslovu, donosi, otkrivamo šarlata na prvom saslušanju, slede nova ispitivanja, policija saslušala Miroljuba, koji je poznat po videoklipovima pod Mač Bato, dakle to je slična tema, tu je sve rečeno. Danas navodi da je ministarka Zorana Mihajlović promenila propise da bi MUP morao da asistira inspekciji pri rušenju nelegalnih objekata. Naslov glasi novi zakon za rušenje na Pančićevom vrhu, naša priča. Zorana Mihajlović promenila propise da bi MUP morao da asistira inspekciji pri rušenju nelegalnih objekata. Dakle, dugo se priča o ovoj temi. Kako se zove? Znači, MUP treba da asistira tamo gde postoji sudska odluka i sudsko rešenje. Znači, ne samo inspekcija. Inspekcija je dužna da obavi uviđaj na nečemu. Objekat, kada treba da se ruši ili kada treba da se nešto preduzme prema njemu, postoji sudski nalog i na osnovu sudskog naloga. Međutim, ovde imamo, mnogo je ovde odluka. Imali smo velje sada, kako se zove, zakon o imovini koji se parama ljudi koji su prošli kroz ovaj sistem, na koga su ti zakoni usmereni? Na neke bivše političare? Na neke sadašnje političare koji će sutra biti bivši? Ili kako god već? Ljudi moji, mi treba da donesemo zakon bez obzira kog god da je od političara trenutno na sceni. Zakon mora da postoji nezavisno od njih. Ne Zorana Mihajlović, nego zakon mora da rade ljudi koji su nezavisni od političkog sistema. Tek tada ćemo imati uređeno društvo. Kurir piše, podsjetit ću i da danas takođe piše da se od subote održavaju građanski protesti u Kosovskoj Mitrovici, Marko Jakšić, svako ko dođe je organizator šetnje, Milena Ivanović, sada je kasno da se šeta, ostavite Olivera da spava mirno. Što se Kurira tiče, on piše da je ostvario pobedu i da je Dragan Đilas pod istragom zbog lopovluka i ovaj, dakle, tabloid se uglavnom bavi opozicijom, to je naslov današnjeg Kurira, nema tu posebno također šta da se kaže. Ne, nema. Biti ili ne biti, za turski tok preko Srbije, najavljena investicija turskog toka, Hag uništio ključni dokaz za Markale, naslov je iz večernjih novosti. Otprilike bi tako izgledao pregled dnevne štampe od danas. Ja bih sada kratko uključio Vetona Muja, ako je na vezi, samo da pitam režiju, halo, Vetone, da li se čujemo? Mi smo se ovde raspričali i oduzeli veći deo vremena. Šta piše danas prištinska štampa na Kosovu? Dobro jutro, Darko. Da, slušao sam malo i vas, tako sve to što pričate i stvarno nije baš lako da se nađe u ovoj situaciji, kako je kod nas, da se sve bude rešeno. Ali sad da krenem malo oko štampa, vide, juče smo pričali oko toga štampa, da ne zna sad da li se da li imamo vladu ili ne, neki još je danas ili sutra. Ova kompozicija između partnerov vlade, sad ide više
daleko između njih, zato što najviše je za taksu, znaš. Ovaj predsjednik skupštine Kosovo, koji je i lider PDK, kaže da treba barem 120 dana da prezulira ova, na neki način ova taksa, da vidi da da mogućnost za dijalog, ali premijer neće da da. To je juče bio i više stvrdeno od toga da iako ako nećemo imati vladu, onda opet taksa će da stoji do juna. I neće da da neke mogućnost, ali to je sve ide sad na svim medijama, priča se dosta oko toga da vidimo šta. Najviše se čeka sutra da nešto ima, zato što jučer sutra ćemo da imati dve veći zakon, što ide na skupu, zato što danas je počeo skupština da se radi, a sutra imamo ovaj zakon za platu, na neki način koji rešava ovo sve što ide sa štrajkom na Kosovo, a drugi zakon će da bude ovo budžet. A posle toga niko ne zna šta će da li će da ima neki nešto oko vlade ili ne. Ali vide da putovi među partnera u koaliciju su ide na drugačije strane, ne ide nešto što zajedničko može da se rešava. To su najveće znaš stvari što se priča za danas i sutra. Vetone, hvala ti. Evo, šaljemo ti jedan veliki pozdrav odavde iz studija Radio Goraždevca na pregledu informacije. Evo i Živojin Ćirković želi da doda još nešto. Upravo tako, znači očekujemo sutrašnji dan i početak rada Skupštine. Pitanje da li će vlada opstati, pitanje da li će se budžet usvojiti, pitanje je kako ćemo sa štrajkom, vidimo ko je sve najavio štrajk, vidimo da se i sudstvo uključuje u celu tu priču. Međutim, pitanje je šta je interes albanske zajednice, šta je interes srpske zajednice u ovoj priči. Ako kažemo albanske zajednice, da li je interes da se ne usvoji budžet i da mi uđemo u rušenje vlade, a da budžet pre toga nije usvojen? Da li je interes da se ne ukinu takse, a da uđemo u rušenje vlade? Znači, otprilike se je neka politička klima stvorila da jedno bez drugo faktički ne može. Ako se sruši vlada, takse ostaju do sredine leta. Ako se sruši vlada, budžet nije usvojen. Međutim, da li je to razvoj jedne zajednice koja je u vrlo teškoj situaciji sada, da li to odgovara i gospodinu Tačiju, i gospodinu Krnjeviću, i Kadri Veselju, kome to odgovara? Znači, oni da su hteli da ruše vladu, oni su to mogli da urade do juče. Svaki dan su mogli da je sruše, oni imaju mogućnost da to urade. Međutim, sada ja ih molim da se pre svega pogleda interes i albanskog, ali naravno i srpskog naroda, da se taksi ukinu, da se budžet usvoji i da narod počne da razmišlja malo drugačije. To je zbog čega ljudi štrajkuju, vlada će morati da obrati pažnju. Ja ono što sam čuo da za istu poziciju jedan čovjek prima 2000 evra, jedan prima 1000 evra. Da ne kažem veće neke cifre, ali ako je sve to tačno, to sve treba malo preispitati i da se te stvari malo umerenije reše i dođu do boljeg stava. Evo, ja ću još da dodam, Haradina je uslovljava ukidanje taksi međunarodnom konferencijom, piše Kosova Live. Premijer Kosova Ramuš Haradina je u intervju za Suri.net priznao da u poslednjih nedelju dana nije imao ni jedan susret sa predsednikom Kosova Hašimom Tačijem, a nije isključio ni mogućnost da njegova vlada padne za nedelju dana, ovo što ste malo pre rekli. Mi smo stigli do samog kraja današnjeg druženja u emisiji Naše jutro. Bilo mi je zadovoljstvo da sa vama razgovaram, a posle toga i da zajedno prelistavamo i dnevnu štampu i dakle da čujemo i Vetona o tome šta piše Prištinska štampa. Želimo vam puno uspeha u daljem radu. Hvala vama na pozivu. Rado ću se odazvati kada, nadam se, dođu malo i bolji dani. Ovo su teška vremena za kosovsko društvo, teška vremena za srpsko društvo, teška vremena za najviše zajednice koje su kao naša isturene na ovakvim mestima, i čim je politička tenzija, sve se to najlakše oseti tu. Dajte da svi doprinesemo da političari počnu malo drugačije da razgovaraju, da dođu do nekog dogovora i razgovora kako narod malo lakše da živi.
Hvala vam još jednom. Bilo bi ovo sve što smo vam pripremili za danas. Pitam režiju samo da li imamo vremena za dnevni radio magazin ili nema. Ovim ću i odjaviti današnje druženje. Želimo vam prijatan dan. Ostanite uz 102.5 MHz. Bilo je ovo još jedno izdanje emisije Naše jutro. Čujemo se sutra u istom terminu od 8 do 10. Prijatan dan. Ovo je Naše jutro.